Ja ću zaista vrlo kratko, drago mi je da sam večeras vaš gost. Želim vam da večeras i sve buduće dane i večeri budete u zdravlju i veselju. Razumem da je pozdrav lovcima dobar pogled, pa vam i ja želim dobar pogled uvek u životu. 120 godina zaista nije malo, što kaže Zoki, ako se vidi kad je osnovano, to je već treći vek. Sa druge strane, lovci su pravi ljubitelji prirode i naši pravi saveznici na terenu. Voleo bih da imate mnogo trofeja u svom lovu, da ne kažem radu, i da imate mnogo gostiju, a samim tim i da Pirot ima mnogo gostiju sa strane, jer lovni turizam je jedna grana koja može da se tek razvija na prelepoj Staroj planini. Hvala vam na upornosti, hvala vam na organizaciji, svima koji su došli sa strane želim zaista prijatan boravak u gradu. Hvala i predsedniku Lovačkog saveza Srbije što je došao u Pirot, znam da je dobar prijatelj Pirota, i to je to. Hvala vam i sve najbolje.